Da imaju maksimalno razumijevanje za zaposlene. Da im omoguće da u svakom slučaju, ko mogu, rade od kuće. Oni koji ne mogu, preko Privredne komore Srbije, neka se jave Vladi Republike Srbije i vidjet ćemo da u tim slučajima obezbedimo prevoz. Da pokušamo da privreda trpi što manje, samo isključivo zato što Srbija treba da nastavi da živi, radi i posla i zato što će nam trebati novac za sve ono što ćemo danas investirati i što investiramo u ljudske živote u Republici Srbiji. Svakako niko neće, verujem, propasti ukoliko nekoliko nedelje bude slabije poslova. Imajte razumevanja, imajte solidarnosti, hajte svi zajedno da se strpimo, da razmišljamo danas i narednih dana i nedelja, pre svega o ljudima. I ne samo onima koji su bolesni, već i onima koji su zdravi i njihovim porodicama i da pokažemo zaista maksimalno moguću solidarnost. I ja verujem da ova zemlja može i više i može i bolje. Verujem da možemo da budemo i više disciplinovani i da imamo više razumevanja za ljude, za njihove porodice. Da damo svi zajedno sve od sebe.